BMW. Ako pogodim, poljubiš me. Može. Ako ne pogodiš? Šamar. Šalim se, Dobar dan, danas smo tu sa mojom budućom devojkom. Joana. I gdje sam ti budućna devojka. Dobar dan, danas smo tu sa mojom drugaricom. Joana. Drugarica može? Može. Što neću drugaricu? Što? Kako ide Instagram, za sve koje ćete zaprate? Dudovska Joana. Odmah je dala, kako to daješ tek tako? Ok, jel imaš reći? Da. Jesi spremila? Da. A sad je došao i onda ti pomore, nije fair. Ne, on je dajno. Ok, znači imamo 7 reći. Dodaj, Beljak. Au, brate, pomoć dobija stalno. A što sakrivaš, pa čuo sam što je rekla. Ne. Znači, ok, danas smo tu one Miss Makedonije. Ne možem. Ok, vidite, znači stvarno ono, top riba, top girica. Radimo video, poveđamo srpsko-makedonske reči, ona i ja, inače smo ovdje došli na Wonderkamp, ali ne razumemo se ništa. Mada ja iskreno mislim da me ona razume, ali kulira samo, je li tako? Tako. Znači, radimo srpsko-makedonske reči, dame imaju prednost tako da ti kreni prvo, ajde. Mi diknuš jedan. Ja ću pogađa. Mastika. Au bože, what the fuck je ovo? Patent. Patent, znači patent je kad neko nešto izmisli, lupa mlijeko, i stavi patent na to. Znači to je, sad je moje mlijeko. I ja zarađujem pare od svakog ko napravi mlijeko, je li to? Ne. Znači Tesla je imao patente, je li tako? Ne. A šta je onda patent na makedonskom? Ajde objasni ti. Ki ti pokažem što je patent? Reci, da. Evo, ovo. Zip. Ziper? Reifeschluss? Da. Jel' vi znate, jel' vi znala ti Reifeschluss? Ne bi znala. Ne znam što je Reifeschluss. Vi to zovete patent. Da. Ok, aj sad ja, može? Oklagija. Što? Oklagija. Šta? I ti ne uzmeš? Oklagija. 10 sekundi. Daj mi hint. U kuhinji se koristi. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Nemam pojma. Ok, znaš šta je? Ono kada praviš kolač, imaš sa dve crne držke. Kako se vika? Sukalo. Sukalo. Sukavlja. Kinisa. Kinisa. Ma šta je ovo, brate, kako izmislila je ovo reč? Ovo postoji? Da. Kinisa. Ček da lupim nešto. Kinisa, ona mašina da kosi travu. What? Bro, what are you talking about, man? Nije ni blizu. Ni blizu. Aj, daj mi neki kao hint. Nešto da otprilike da ja povodim. Kinisa. Bioskop! Aj, ne. E pa, ne može, nema hinta. Da budeš tu. Vidiš da budemo... A zašto se odaljavaš? Tuđi bliže. Ne, šalim se, stvarno, okej, znači, kako si rekla, kanisa? Kinisa. Da. Kinisa, aj daj mi nešto, hint neki. Go pravi svaki dan. Svaki dan se pravi, kinisa. Hleb! Što sve, pa svaki dan, znaš što se sve pravi svaki dan? Nema da go pogodeš. A moraš da mi daš neki hint? Da, ti dadav. Samo to, pravi se svaki dan, znaš koliko stvari se pravi svaki dan? Moja ljubav prema tebi. Idemo na drug zbor, nima da ga pogodeš. Dobro, onda reci šta je. Pa ne znaš li ti? Ne znam kako da ti ga objasnam, da ga razbereš. Pa, aj na engleskom, ako ne znaš srpski. When you live from one spot to another. Kanisa. Kinisa. Kinisa je napustiti mjesto. Znaš, ideš u školu, kinisa. Kinisa neka škola. Da. Ovdje, ovdje su neka škola. A ideš u školu? Da, kinisa na momentu od koga trgnuvaš i već odiš na kaj je škola, primjer. Kad već, na primjer... Ok, idemo dalje. Čep. Čep. Nemoj da mi pomožeš. Što? Možem da dobijem pomoć od drugog? Ajde, pomogla ti je sad, reci, znaš šta je? Ne. Ne znaš šta je? Nije pomogla, ništa ne. A, dobro, ajde, 5 sekundi. Šiša. Ne, od ozgore. Kapače. Da. Vi zovete to kapača? Kapače. Kapače. Šta, kapače zovete? Kapače. Dobro, ajde dalje. Ovo sljedeću ću znati 100%. Mastika. Mastika. Mastilo ono za olovku. Mastika. Mastika. Ajde daj mi hint, imam još pravo na dva.
Daj mi neki kao nagoveštaj. Go žvakaš. Ćuti ti. Žvaćeš to? Pa žvaka. Pa da. Bravo. Da. A dala si mnogo lakije. Mastik. Vi to zovete? Mastik. Kornjača. Što? Taj je dobro. Ćuti, ali ono zna. Što? Kornjača. Hind. Životinja. Žilka. Jebote. Dobro, okej, idemo dalje. Proteza. Ovo je bolje. Proteza. Slušaj ovo. Proteza je ono za... za telo ili za, za zube. Ne. Da. Da. Pa da. Pa da. Za telo ili za zube? Šta? A šta za je zube? To za telo? Kako je za proteza kad neko ima protezu ruku? Da. Reši Makedonce, bre! Znaš što to znači kao reši? Da, kao... Giricu? Tepih. Kilim, tepih. To je isto. Pertle. Ne znam. Ne znam. Barakin. Hint. Vezuju se. Šo? Vezuju se. Ej, mora ga znaš. Se vrzuva, brad. Pet. Čekaj, kaži ga zvorat. Pertle. Dva. A bi se vrzuva? Vrtki. Da. Ja ne znam, ja ne pogodila ono. Vrtki. Zakačalka. Če? Zakačalka. Zakačalka. Ovo ne znaš. Evo, ovako kao gore je zakačalka. Ne. Štipaljka. Ne. Kad imaš mokar veš i bam, znaš, staviš na terasu. Ne, razbroš od prvi pot ne. A razumijem da se ga prekutila. Nije. Ono za mašna. Daj mi hint, to je treći. Go koristi zajedno sa listato. Šta to znači? Koga go ostavaš u garderob. Ono... Da. Čekaj neka go kaže. Ne, reći. Ajde. Obuk? Ne, šalic. Na O. Offinger! Ram. Što? Ram. Teo sam da pokažem, ali dobro da sam stara. Ramka. Da. Vi kažete ramka? Da. Ramka, da. Koliko glupo onda, ista reč. Da. Šteto što nisu iste devojke u Srbiji, kao ti. Beleg. Beleg to je lako, mladež, ajmo dalje. Ne. Onaj veći mladež kad imaš, je li tako? Nije! Pa to je to. Ne, brat. Ovo kad imaš beleg na koži. Ožiljak. Nije ožiljak. Ne. Nisam pogodio. Nije. Odrođanje šta je. Odrođenja belega, tako? Da, to. Okej. Sve znaš, ajke 200. Pobedio sam. Už jedan zbor. Už još jedan. Ajde. Iverica. I ovo znam. To je dolja. Isto kaže? Da. Okej, idemo dalje. Dobili ste zborovi. Bemka. Ovo ne znaš, brate. Bembe. Ako oboj go pogodiš... Car si. Ako ne... Ništa. Ako pogodim, poljubiš me. Može. Ajde, ja sam rečen. Ajde, rizikuj. Kjeta gušno. U obraz. Ne, kjeta gušno. Što to znači? Zagrli me. Ako ne pogodiš? Šamar. Ovo može. Šali se, nemoj. A on, imamo publiku, znaš, to nije dobro jer onda ne snimamo i njih. Čekaj da snimim i njih da se vidi, ja. Vidi. Čekaj, Benka. Benka. To je kao životinja? Ne. Ne. Imaš jedna minuta da razmisliš? Aha, mnogo. Ali za šamar sam se šalio. 30 sekund. Ne, šalio sam se. Šamar si već. Nemoj, šalio sam se, ja, dobro, velika. Jaka je, vidim da trenira. E, može pomoć prijatelja? Ne. E, može da ti ga rećim, imaš na tobom. Ni može da dobiješ pomoć, zato što ako ti dobiješ pomoć, ki dobijem ja. Trenerka? Ne. 10 sekunde. Još jedan pogodak i to je to. Majica? Ne. Kraj. Papuč? Ne. A nećeš samo da ne popežavaš, šalio sam se. Znaš šta? Mladež. Mladež, ja. Pa to je beleg. Bemka. To je Bemka.
Hajde, šam, rad. Hajde, u drugo. Zatamne. Drugo. Zatamne. Drugo. Zatamne. A, opanak. A, ona. I ovo ga znaš. Opanak. Ima pesma. Opanak. Hint. A, nosi se na nogama. Neću reći gdje na nogama, ali na nogama se nosiš. Znaš što povtori gozborod? No, opanak. Opanci. Opanak, opanci. Čurapi, opinci. Da, to je da, to. Da, to je to. Nije, to je opinci. Opinci, opinci da. Možda jeste, okej. Okay. A to bi bilo to za video. Hvala puno što si bilo u mom videu. Lupila si mi šamar, ono, verovatno ti bilo... Interesno. Zato jedino je sreć. Lajkujte video, bazite subscribe. Mi se vidimo u sljedećem klipu. A do tada... Zapivaj to. Tu je to. Ćao. A do tada bo. Oh my god, oh my god. If I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my god, my whole life. My words been my greatest weapon. I know I...